hızlı durmuştum ama. Ay. Duymuş ve kırıl. Umarım. El moj se vidi dole da ih vidi. Šta radimo? Da idemo dole. Da je dole. Pa tu. Ovde ispod. Da, među prostorom. Čekaj, čekaj, ovo je dobro. Pa dobro, ja. Jel snimeš? Da. Ja, nikad nisam koristio to vreme. Malo ljudje predstavljam ili... Jedan? Da, ili dolazim rano i... Da nisam našao? Hm? Ne. Ili koji? A? Pa to se snimam, da. Kako ne vezi? Sad ću to znači. Ja je došao na studiju i došao. Ja ću mi se raditi. Sve je malo. Mislim, ja znam da ću da se venča i do sada, pa mi sam ali da ostane. To kažem, da mi ne žurimo još polako. Ne, moramo da pravimo plan. Znači da mi se stavim si još znači pomar. Da su ako gledaju dva, tri dana, onda baš dobro sliku se primati. Sada je dobro. Danas je nisu nima sada. Ovo je sve narodno možda. Ja nisam došla, ne bi nije. A ti zao bi mene kriči. A koga ti se nosite? U razmišću. To je kod mene, ja gore sam. Sveće mi je malo se sve. Gdje ti sad? To grabi. Aha, pre. Gdje su oni za ženi? Pošto su nas.
sad da se malo dignu, pa mi je samo lep ugao, znam. Da idu tamo, jel? Neka, znate li, da vidim šta se on... On sam reaguje na... Thank you.
Ima ovaj... Gdje, što se plašiš? Dođi. Thank you.
gleda, ono... Ja se stekao ovako i počne da gleda. Poslednji krik.